Više javno tužilaštvo u Zaječaru odbilo je predlog oca osumnjičenog da prisustvuje na sahrani svog sina koja će biti održana danas u 14 časova ovde u selu Zlot. Ono što smo imali prilike da vidimo po dolasku na teren jesu meštani koji su dolazili do majke osumnjičenog koja se, da podsjetim, nalazi ovde u selu Zlot u kući osumnjičenog i dakle dolazili su da iz izraze saučešće njoj pošto je otac u zatvoru i pošto mu je određen pritvor do 30 dana, isto kao i njegovom sinu, prvom osumnjičenom. Danas se održava sahrana, telo bi trebalo iz Niša da bude transportovano danas ovde u selo Zloto, dakle i potiče jedan od osumnjičenih za saučesništvo u ovom svirepom zločinu. Njemu se na teret stavljalo da je zajedno sa svojim bratom koji je prvo osumnjičeni i koji je vozio auto tog kobnog dana 28. marta pomogao istom da telo devojčice prenese sa lokacije na deponi na neku drugu lokaciju koja i dan danas nije poznata ni široj javnosti, a ni policiji, zbog čega se i vrši potraga za telom dvugodišnje devojčice. Takođe, veliki broj televizijskih ekipa došao je upravo u ovu ulicu kako bi propratio detaljno čitav ovaj dan, s obzirom da će i majka nastradalog Dalibora, inače brata od prvog osumnjičenog, biti sve vreme i ovde u kući, ali i na groblju gde će njen sin biti sahranjen. Ono što zasigurno znamo jeste da je preminuli muškarac bio i ključni svedok za dalju istragu, jer je, kao što sam i prethodno rekla, tog 28. marta zajedno sa svojim bratom i ocem, kako se sumnja, telo devojčice premestio na neku drugu lokaciju. Dakle, samim tim njegovom smrću otežana je znatno i istraga, rekli su iz policije. Mi, naravno, nastavljamo da pratimo situaciju ovde u selu. Veliki broj novinara je otišao i do tog novog groblja gde će se u 14 časova održati sahrana. Ono što možemo da kažemo jeste da smo svakog dana pomno pratili svaki korak policije. Tokom jučerašnjeg dana policija je potragu za telom dvugodišnje devojčice vršila u skoro tri smera. Jedan u smeru ka tom novom groblju gde su dve policijske marice blokirale prilaz groblju. Zatim, s druge strane, iz pravca Zlot-Podgorac ka kraju sela, nedaleko od planinskog i šumskog dela sela, ali i na trećem kraju koji je započet i dva dana ranije gde se nalaze rezervoari sa vodom sa kojom se snabdeva čitavo selo. Na terenu su pored vatrogasaca spasilaca bili i pripadnici uprave kriminalističke policije, dve grupe inspektora od kojih je jedna kontrolisala radove vatrogasaca spasilaca i nadgledala, dok je druga bila u poseti majci prvog osumnjičenog. I ono što smo uspeli da zabeležimo ovde na licu mesta tokom večernjih časova jeste odlazak cisterne i jednog vatrogasnog kamiona sa prikolicom koji su sve vreme pomagali vatrogascima, spasiocima da prazne te rezervoare sa vodom, ne bili na taj način došli do nekog značajnijeg dokaza kada je u pitanju telo dvogodišnje Danke Ilić. Toliko za sada, sa nekim novim informacijama vidimo se možda za nekoliko minuta ili nekoliko sati u zavisnosti od toga šta se bude dešavalo na terenu. Milice? Upravo tako. Dakle, Slađana Nedeljković, koleginica koja već danima prati ovaj tragičan slučaj, uključila nam se iz sela Zlot sa svim najnovim informacijama. Kao što ste čuli, poslednja je ta da je danas sahrana brata jednog od dvojica osumnjičenih za ovo ubistvo, koji je na neki način promijenila tok istrage s obzirom na to da je bio, kao što je koleginica Slađana rekla, jedan od ključnih svedoka. A za to vreme potraga za telom i dalje traje. Mi u studiju Pulsa
Srbije. Govorimo sa kolegom Mladenom Radulovićem, novinarom Kurira, koji nam se pridružio. Hvala što si naš gost danas. Da, evo, nadamo se, sužavamo ovu priču u nadi da ćemo uskoro na neki način je i zaokružiti, zatvoriti, ako je to najtužnija informacija koju smo zapravo i želili da čujemo, da je devojčica ubijena. I šta ti kažeš, da li se polako iscrpljuju svi ti fokusi policijske pretrage i svi načini na koji bi se do tela došlo? Pa moramo da priznamo ono što je već, kako dani odmiču, svima sve jasnije, to je da je potraga za telom, potraga za iglom u plastu sena. Reč je, da podsjetimo, ogromnom prostranstvu, šumovitom terenu, brdima, planinama, sa vidimo i pećinama. Naravno, ljudi koji su tamo, starosedovci, odlično znaju čitav sastav cijelog terena, znači potpuno su upoznati u sredinu, u sve ono što ne može da zna neko ko je došao pre 5 dana zapravo na lokaciju. Jednostavno, potraga za telom praktično ima malo šansu da je pronađe ukoliko oni koji su to telo bacili ne daju konkretne informacije zapravo ljudima koji vode istragu, koji tragaju zapravo za telom male devojčice. S druge strane, opet da podsjetim, ovo traje već koliko je na 15. dana. Više od 2 nedelje. Znači, 6. dan je kako je u toku potraga za samim telom posle priznanja koje su rekli osumnjičeni. Također, policija i dalje, da podsjetim, ne isključuje ni dodatne smerove u istrazi. Sem ove dvojice, postoje sigurno ljudi koji su takođe osumnjičeni, za kojima se takođe rekonstruiše, odnosno njihovo okretanje tokom dana kada se devojčici izgubio svaki trag. Tako da, jednostavno, ono što je ljudima teško da poveruju, to je jednostavno ta informacija da osumnjičeni ne žele da kažu gde su sakrili telo, jer su pre toga dan ranije priznali zapravo to krivično delo. To je zapravo ono što je sad malo upitno i zato javnost očekuje odgovore da se nađu što pre. Takođe, mogu opet da se osjećam sa ličnom tragedijom porodice Dragijević. Oni su izgubili, znači, majka je izgubila sina, otac je izgubio sina. Jednostavno, taj čovjek nije imao neke veze sa zločinom. Pitanje je pod kojim okolnostima zapravo pristao da pomogne svom bratu. To je sad ono zapravo što nas pre svega interesuje. Pitanje je šta je o njemu zapravo rekao. Da li je rekao da mu neko namestio, da li je tu neka druga opcija moguća. Teško bi bilo zdravo razumski prihvatiti da neko želi da ukloni tragove koje je napravio potencijalni ubica deteta od nepune 2 godine. To zapravo niko tu ne može da bude normalan ko je tako nešto prihvati da uradi. Tako da jednostavno zato se ispituju sve okolnosti, rekonstruiše se komunikacija svih koji su toga dana zapravo bili u tom Banjskom polju. Takođe, vidimo da je policija prikazala taj automobil Fiat Pandu koja je kobnog dana došla, odnosno išla prema lokaciji gde je bilo dvorište male devojčice i to je još mnogo pitanja na koje se očekuju odgovori. Podsetimo da je i sam vrh policije, odnosno državni sekretar Brkić izjavio da se pretražuje teren gde ljudska noga nije ni kročila. Vidimo danas da se speleolozi spuštuju u pećine koje imaju dubine od 70 metara. Jednostavno, ljudi se spuštuju sa bocama kiseonika, hranje nepristupačan teren. Očigledno se ne isključuje ni jedna mogućnost da je dete tu ubačeno i ukoliko se pronađe telo, to će otvoriti mogućnost za abdukciju, za mnogo više dokaze koje mogu da se potpre onim što su priznali u policiji. Ali moram da pitam i to, s obzirom na to da govoriš kako je temeljna potraga i zapravo to svi ovih dana i znamo i slušamo i čitamo i mi u emisiji o tome govorimo, a imamo sa druge strane priznanje dvojice osumnjičenih, kako onda nemamo i sve potrebne odgovore. Dakle,
dakle, javno se pita, a evo ja i tebe, da li ima nekih novih tumačenja zbog čega osumnjičeni odbijaju da kažu gde je telo male Danke i kako se do tih odgovora zapravo može doći, naravno iz tvog rada i komunikacije sa policijskim... Odgovor na to pitanje je sasvim... Pripadnicima policije. Odgovor na to pitanje je sasvim logičan i racionalan. To je jednostavno scenariju da su oni u nekom momentu dobili advokata koji odmah ih je posavetovao da ne priznaju ni po koju cenu da gde se nalazi telo, jer na taj način mogu da se vrlo lako izvuku od te kazne, mogu da sve to negiraju, mogu da kažu da se to nije dogodilo, da nemaju veze s tim događajem. Dakle, da tu postoji potpuno logično objašnjenje o tome zbog čega neće da kažu, jer ukoliko se pronađe telo i utvrdi se i potvrdi se zapravo da je ona priča koju su rekli policajcima tačna, nima negdje robije od 40 godina, to je jedina šansa da se izvuku da robije možda 5-6-7 godina zbog nepružanja pomoći devojčici, ali sad već možemo da možemo da predvidimo vrlo lako šta bi oni mogli da pričaju na suđenju, a to je da su devojčicu udarali i da su je bacili, na primjer, 300 metara od mesta saobraćajne nesreće i da više o tome nemaju nikakva saznanja. To znači da očekuješ potencijalno neke obrte u ovom slučaju? Apsolutno će biti obrta, ako ništa, makar na suđenju koje ćemo sigurno svi pratiti. S druge strane, policija će u jednom momentu naravno sumnjičene predati tužiocima koji će najpre ispitati sve aktere samog događaja, sve koji su bili potencijalni pomagači posle učinjenog zločina i naravno glavno sumnjičene. Posle ide suočenje svih njih zapravo i u tužilaštvu i kasnije na sudu i tu je velika mogućnost da se na konkretni način ispita zapravo šta se dogodilo kad se zapravo ti argumenti izmere i kad jedan drugom ispričaju u lice šta su zapravo toga dana radili. Tu, mislim, samom sudi će biti mnogo toga jasnije koliko se to dogodi. S druge strane, moramo da priznamo da svakim danom potrage za detetom rastu spekulacije i priče da je dete još uvek živo. To je neka nada koju svi mi osjećamo. I nas dvoje i svi živi koji prate medije, da je opet, da ipak devojčica oteta, ali da je živa. To je neminovno kada se zapravo situacija dovede do ove tačke gde sve traje predugo, gde nema tela, a znamo da je sve već ono potkrepljeno pričama koje su išle tokom prvih nekoliko dana istrage, a to je glavna priča je bila da je reč o samoj otmici, pa sećamo se snimka iz Beča da je policija ispitivala da li je ona mala devojčica zapravo Danka Ilić. I čim se telo ne pronalazi već 2-3 dana, te priče su ponovo dobile na značaju i vidimo da se sve češće pričaju. Zato je i očekujem da se tokom narednih dana, to će sigurno biti u nekom momentu, će zvaničnici, ako ne tužilaštvo, izaći sa nekim konkretnim informacijama o tome šta su oni zapravo rekli, na koji način su tu zapravo pričali i vodili policajce u istrazi na mesto zločina. Kada govorimo o konkretnim dokazima koje do sada posjedujemo, to su naravno saopštenja one kapi krvi u kolima koje je praktično nepobitan dokaz da je reč o da su oni dete stavili u gepek, što se poklapa s njihovom pričom iz istrage, da je dete bilo u kolima i da su telo kasnije bacili. Kasnije šta se dogodilo i ko je zapravo tu pomagao, to ćemo sigurno, mislim, nadam se, saznati u nekom momentu. Da li je taj ključan trenutak, ako ga tako možemo nazvati, trenutak kada su kola udarila Danku, je na neki način zabeležen? Dakle, da li su sigurnosne kamere neke mogle da to usnime i da to posluži kao jedan vrlo važan dokaz? Imaš li takvih informacija? Dakle, u tom trenutku kojim se nesreće desilo? Ne, potpuno jasno i znam da nijedna kamera nije mogla to da zabeleži. Imamo samo jednu kameru na licu mesta koja snima put. Osim ako postoji neka kamera koja je jako udaljena, za sad nemamo zvaničnih informacija o tome da li je kamera mogla da, naravno, ne mogli to da isključim tamo. A i verujem da bi do sada tako nešto se znao. Da, ima bar 10-15 luksuznih kuća koje sigurno imaju video nadzor da li te kamere, da kažemo,
hvataju za to mesto zločina, to je sa pitanje. S druge strane, preko stanica mobilne telefonije može se veoma precizno locirati gde je njihov automobil stao, koliko se zadržao, tačno se može utvrditi gde su oni zapravo došli i koliko su ostali. Čudna je priča da su oni ceo zločin uradili za minut i 41 sekundu, jer imamo zvanično saopštenje da su oni posle udesa nastavili pravo, praktično došli do te deponije za minut i 41 sekundu se vratili nazad, napravo ponovo su prošli pored te kamere, pored kuće koja ih je hvatala. To su neki konkretni podaci i tu je taj period izuzetno vremenski kratak. Međutim, sem tih snimaka sa kamere, preko tog sistema trianglovanja može se praktično u centimetar utvrditi tačno njihovo kretanje toga dana i to su neki podaci gde zapravo mogu da se otkriju mnoge stvari. Ukoliko su, oni su, kako se sećamo, znači tog prvog dana išli službeno da očistuju neke vodomere na toj lokaciji. Oni za to vreme nisu mogli niko da to urade i čudno je da zapravo se nisu zadržali više. Ne bi sebe na taj način opravdali i stvarno bi ispalo da su zapravo išli da to očistuju. Takođe ne možemo da isključimo ni priču da je neko njih i navodio na zločin, jer, podsjetim, sve je bilo jako brzo i opet da kažemo da policija ne isključuje ni jednu mogućnost da se istraga vodi u svakom smeru. Sigurno tu još ljudi saslušano, naravno to su podaci do kojih mediji ne mogu da dođu iz različitih motiva, znači pre svega iz motiva koje vodi ka potencijalnom rešenju same istrage. Može se desi i da još bude osumnjičenih u ovom slučaju, ali to će sigurno, na to ćemo sačekati barem nekoliko dana. Ali uz sve sumnje i nelogičnosti o kojima govorimo i o kojima svi kao pojedinci i razmišljamo, policija tvrdi da imaju dovoljno dokaza koji potkrepljuju priznanje osumnjičenih. Kako možeš da nam objasniš ili da povučeš neku paralelu između toga što je javnost zbunjena upravo tim nekim protokom vremena, nekim možda nelogičnim detaljima u vezi sa celim procesom, sa celim tim zapravo danom i ponašanjem dalje osumnjičenih i sa druge strane ono što policija tvrdi da zaista imaju potrebne dokaze i svega i možda prvo priznanje. I dalje postoji skeptičnost i pored svega. Kako pojasniti svima nama šta se tu desilo? Budemo objektivni, samo priznanje na sudu neće značiti puno bez materijalnih dokaza. Oni će lako da se vade na to da su to sve priznali pod prisilom. Međutim, dokaze, opet da ponovim, koje je policija predočila, zapravo to je taj kap krvi, kap, znači male devojčice, i to je jednostavno nekratak dokaz da je devojčica bila u tom GPK-u, što se poklapa sa pričom iz istrage, to već teško mogu da brane. Također, tu su i snimci sa sigurnosnih kamera, sa te kamere gde su oni se pojavili. Također, sad pitanje je, ukoliko je padala kiša, da li kiša mogla da spere te dokaze sa puta, veoma teško, mislim, mogla da spere do nekle, ali za sada nemamo zvaničnu informaciju o tome da li je krv devojčice nađena na tom mestu potencijalnog sudara. To je područje do nekih 50 metara, to je moglo da se proveri. Jako je pala kiša, znači mogla da se nađe kap krvi, ako je tačna priča koju vam pričaju da su posle udarca dete spakovali u gepek i odvezali zapravo na tu deponiju da su je bacili. Tako da dokazi, znači prema onom što smo čuli, kako postoje. S druge strane, da li ćemo naći telo, to je sad neizvesno. Pitanje je koliko su oni spremni zapravo da prećutkaju cijelu tu priču. Opet, teško je verovati da oni nije, znači, kompatibilno da kažemo da su oni najpre priznali zločin, da kasnije neće da kažu da je telo, ali naravno po savjetu advokata možda su u jednom momentu pa i otrezveni, da kažemo, vrlo moguće da su oni bili pod dejstvom alkohola kada su bili privedeni. I kada su priznali. Da, kasnije, kada su se malo ohladili, neko ih je posavjetovao, pa su rešili da se uhvate za poslednju slamku spasa i da
ćute o tome gde su... Kao što kažeš, dosta zbunjujuće, kao kako si ti opisao, naravno u slučaju da je sve, kao što su dokazi pokazali, istina, zaista monstruozan čin, ali o tome ćemo govoriti tek kada sve bude zvanično, kada upravo i ovaj status osumnjičeni pređe potencijalno i u optuženi, a do tada govorimo o još situacija koje su nas na neki način potresle, uplašile u poslednje vreme, a ređaju se, očigledno, iako se stalno nadamo da će prestati taj niz. Govorimo o još jednom stravičnom ubistvu zatvorenika u Padinskoj Skeli, a danas je stiglo i ovo saopštenje, pa bih voljela da zajedno prokomentarišemo. Naime, Zaštitnik građana je utvrdio propuste u radu zaposlenih u zatvoru u Padinskoj Skeli, upravo u slučaju zatvorenika koji je preminuo u toj kazneno-popravnoj ustanovi posle pretrpljenog fizičkog i seksualnog zlostavljanja. Eto, da se podsjetimo još kratko tog primjera, slučaja, zapravo i posledica koje sada mogu očekivati oni koji su do toga doveli. Naravno, oni će odgovarati sigurno za ubistvo, za teško ubistvo će odgovarati. Ovo je, podsjetimo, znači čovjek koji ima skoro 80 godina je dospeo u sud pre svega zbog pretnje izvršitelja da će mu vjerojatno staviti neku hipoteku i on je rešio da ode da odsluži zatvorsku kaznu i tu se suočio sa nečim što je blago rečeno horor sa stravičnom torturom u zatvoru. Neshvatljivo je da čovjek koji ima 18 godina dođe pod, da kažemo, dođe pod takvu, zapravo, takvo mučenje, da bude podvrgnut takvim stravičnim zapravo napadima, a da niko ne reaguje u tom momentu. To je trebalo dugo, druga stvar, znači Padinska Skela je zatvor pre svega za lakše prekršaje, tamo nema znači težih osuđenika. Ne bi smjelo da se događa tako nešto u zatvoru takvog tipa. To su praktično slobodnjaci koji dođu tu da odleže svoju kaznu i da idu kući. Jednostavno, očekujemo samo i od nadležnih da progovore o tome zašto su, na koji način su došli oni u konflikt, da li su oni počeli tog čoveka da ucenjuju, šta su mu tražili, da li je on odmah prijavio, pa je ta izjava izostala, pa on je vidio da toga nema spasa ukoliko prijavi nadležnima napade, znači u samom zatvoru, jer je krajnje zabrinjavajuća okolnost. Očekujemo, opet uskoro vidimo da se istraga tu u toku, znamo da su svi tamo suspendovani koji su bili odgovorni, ali naravno treba da se da se kazni počinioci. Sva, naravno, pre svega govorimo o tome ko je suspendovan, ali pre svega oni koji su počinioci će u svakom slučaju, počinili ovo strašno. Ko sam opre rekao, biti odgovarajući za ubistvo, ali ćemo tu doći opet u situaciju da će oni jedan drugo optuživati, što će, da kažemo, realno na sudu dovesti do neke kazne koje će svi podeliti na neki način, dobit će po nekih, praktično ta kazna će biti u zbiru velika, bar 40 godina, da će dobiti neko 15, a neko drugi 12 ili neko po 20, to je druga priča. Ali otvorit će, nadamo se, pitanje toga kakvo je vladanje i ponašanje u kazneno-popravnim ustanovama i zatvorima u Srbiji, da se ukaže na sve te nepravilnosti. Hvala mnogo, Mladene, na gostovanju.